Dobar dan, dragi gledalci i drage gledateljke. Dobar dan i dobrodošli. Vodiću vas danas u zezanje. Vodiću vas danas u emisiju u kojoj svako ponešto može da nauči. Ručak na lepe oči. Šetam ti ja knez Mihajlovom preksinoć. I idem ja tako i vidim tamo one neki indijanci, ono, sviraju one frule, ono njihovu peruansku muziku ili tako nešto. Tamo s druge strane neki saksofonista cepa saksofon. Tamo vidim neka gužva, čujem violinu. Grapeli. Ali baš sam se ložio na grapelija nekad. Tad sam ja hteo da učim violinu. I priđem ja ono gužva, preko neki chillafter, ono matori svira. Razgrnem ja to malo, stanem tamo bliže. Kad vidim ono devojka. Ma je što svira, nego što je lepa. I ja tu ostanem do kraja. Svi su otišli. Ona lepo pakuje onu violinu, ja priđem, kažem, bravo, ja sam, ona kaže, znam ja tebe, ti si poznat, ti si bre, urbana, živa legenda, ja kao, šta ću, mislim, to jest. A reko, kako se ti zoveš, ona kaže, ja sam Ljubica i pozove me da dođemo sinoć, da idemo kao na koncert, ona ima, svira klasičnu muziku kao na Kolarcu. I ja dođem, bio sam nešto malo umoran, ali dođem ja na koncert. Sednem tamo i ono kreće ta klasika. Mislim, ja to u principu ne slušam nešto specijalno. I krene ono, svira, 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 a meni se oči sklapaju. Mislim, ona muzika je fenomenalna, ali za hotele, recimo, aerodrome i tako to. I za spavanje. Stvarno ono vuče me, ne vredi. Pobedio me san. I ja osetim posle nekome cima, boki, boki, ja pogledam. Prazna sala, koncert se završio. Mene je sramota, Ljubica me probudila, kaže, ti si hrkao sve vreme. Živ me blam pojel. I rekao, moram da joj se odužim nekako, mislim, sramota, stvarno zaspusom. I rekao, Ljubica, ajde ti dođi danas na ručak da ti se ja nekako odužim. I pristala je, dolazi, a za Ljubicu ću da spremim krem od bundeve. Šta nam je za to potrebno? Naravno, bundeva. Maslinovo ulje, obično ulje, praziluk, slatka pavlaka, čili i za serviranje semenke od bundeve i aceto. Tu me čekaj. Dakle, uključit ćemo ringlu da se zagreje tiganj. Dodat ćemo malo maslinovog ulja. Tako. Malo suncokretovog. Dosta. Iseckat ćemo bundevu. Moja ljubica.
to bolje da se izdinsta. Ima bubica. I prazi luk. Jer ona voli čisto kao vojčica. Dodat ćemo malo soli. Tako. Malo bibera. Sad ćemo to da propržimo 2-3 minuta. Znači, kada vidimo da je bundeva fino ovako smekšala, dodajemo pavlaku i isto toliko vode. Ubacit ćemo još malo začina. Malo majčine dušice, 2 lista žalfije i naravno čili. Pošto je to ovako pikantnije jedno jelo. Ćemo neku klasiku da probamo. Sada ćemo sačekati da to dobro prokuva. Ima bubica, ali je želim joj. Jer ona voli čisto kao devojčica. Kad se to sve dobro skuvalo, ubacimo sve iz tiganja u blender. Vratimo u tiganj i u tiganj vruć ubacujemo vinsko sirće ili ti aceto. Sačekat ćemo da se on malo zgusne, da malo vode ispari. Dobro. Iz tiganja krem prebacujemo u tanjire. Tako. Malo samo nakapamo. Krug. Tako. Može još malo. I ubacimo ovako semenke. Tako. Taman na vreme. Dakle, da ponovimo šta smo imali. Bundeva, pavlaka, praziluk, čili, maslinovo ulje, suncokretovo ulje, biber, so, sveži začini, aceto i bundevino seme. I naravno, ljubica. Moja ljubi. Ćao, ljubice. Ćao. Kako si? Odlično, kako si ti? Fenomenalno, izvolim. Hvala. Izvoli, ljubice. Hvala. Mogu samo u tubilinu. Aha. Jel smijem ovdje da ispustim? Može, može. Znači, polako. Ja znam, treba pažljivo sa instrumentima. Može neko meze za početak? Može. Izvolite. Hvala. Hoćeš možda pivce? Može voda. Imam vodu, super vodu. Šta sam te... E, da. Totalno sam se zbunio. Ovo je specijalna krem čorba od bundeve. A nadam se da će ti se dopasti i ukus. Ma ja se nadam. Izvolite. Odlično je. Hvala, ljubice. Mislim, nije što je moje, ali stvarno volim da kuvam. Baš mi se to opada. Pa, kako si, ljubice? Šta ima novo? Pa dobro sam. Izvini, molim te za ovom prošlom. Ništa. Nisam hteo da zaspim, ali bio sam umoran, imao sam predstavu, snimanje pre toga. Stvarno sam se umorio.
Mislim, ja obično ne spavam kad dođem da slušam neko. Pa znam da je neko drugi ne ljutila bih sad, pošto si ti onda. Ne ljutiš se. Ne ljutim se. Drugi put ćeš da dođeš pa ćeš da slušaš ceo koncert. Pa da. Pa doći ću odmorniji i bit ću spremna. Pa da. Reci mi, radiš ti još nešto osim što sviraš? Već 5 godina treniram aikido, to mi je kao hobi. Aikido mi je onako baš kao ventil, time se bavim kad imam slobodnog vremena. Pa znaš ovog Ljubu, ovog Vrčarevića? Znam. U njega sam ko klinca šibao s jednom nogom, ono, ko Bruce Lee sam cekao. Ja. Ozbiljno ti kažem. Ma pitat ću ga za to. Možda ti se seća. Ne verujem, ne verujem. Bio je pijen on. On ko mali volao popije, znaš. Mogli bi nešto zajedno ljagati? Da sviram, ja isto sviram. Znaš da sviraš? Znam da sviram, znam te borilačke veštine, znam da kuvam, pa mislim, znam ja sve pomalo. Šta ćemo da sviramo? Šta voliš od muzike? Pa volim sve. Volim sve. Klasičnu muziku volim. Ne znam baš da sviram, ali volim. Da, probat ćemo nešto da odsviramo zajedno. Hoćeš? Od klasične može. Šta ćemo? Volim je sve, mislim, šta god ti hoćeš. Može Bach. Može. Ne znam, mnogo mi je toko nešto komplikovano mi je. Prvo ti kažem, ne znam toliko da sviram klasiku koliko umem da je čujem, znaš. Hoćeš da probamo nešto malo pevljivije? Ajde. Neki balet. Ajde, probam. Balet ne znaš. Znaš šta, izvini, molim te što sam te cimo za ovo sviranje. Ja stvarno ne znam. Ne ide mi nešto, ne vredi. Ajde, ovo sigurno znaš ove lagu. Šta? Ajde, jel? Da, i onda... Ajde još jedno, molim te.